Wojacze pas, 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 pas. Wojacze pas, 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 pas. Wojacze pas, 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 pas. Wojacze pas, pas, pas. Okej! DJ! DJ, pojačaj zvuk, neka Balkan! Da vidimo ruke! Da vidimo svi visoko! Ova je noć za nas! To svi kažu turbo folk, ali ja bih rekla to je narodna muzika, ali malo, malo je urbanija. Ove, pošto sam se bavila I plesom, pa onda mama videla da idem ka tom nekom smjeru da me zanima muzika I tako to, tako da kad sam odlučila da se bavim ovim poslom što sada, bila oduševljena. Vorne rechts, ja. Tu na semafor desno. Ach so, Jogstraße. Jogstraße. Ne osjećam se Nemcem, znači osjećam se više kao gost u ovoj zemlji. Kaže ta turbo folk scena me vuče me zato što ovaj to je jedna scena koja kroz muziku spaja sve sve nacije ili iz bivše Jugoslavije. Gde I stvarno zaboravljaju sve svoje probleme I te prošlosti, šta se događalo ranije. Kreni, brate. Tako. Familija mi dole, tu sam sam. Isto jedan razlog je bio što sam ostao ovde, na primer ta muzika. Moje glavi. Znači, kako ti u svojoj glavi to smisliš, tako će I da bude. Znači, ja idem opušteno, ne sa pritiskom tamo će biti Hrvati, muslimani, nego idem među našima. Glavne face u klubovima su pretežno ovi po znacima navoda firmaši. Znači, to, firmaši su ljudi koji ovde drže građevinske firme. Oni DJ-ima daju pare da To su neke velike sume da oni puštaju za njih samo muziku. Ti firmaši nisu samo Hrvati, su Srbi, Hrvati, Bosanci. Ja to nazivam našim ljudima.